pola peti ujutru. Evo me u nekom noćnom autobusu kroz Tursku. Pošao sam u pola sedam uveče. Nikad više ovo neću da radim. Nadam se da je sve ovo vredilo žrtvu. Wow! Blago meni. E pa, dragi prijatelji, posle 11 sati vožnje u autobusu i truckanja cele noći, evo, napokon sam stigao. Evo mene u Kapadoki. Jako mi je drago da sam se odlučio na ovaj potez, jako sam noćas proklinjao sebe zbog ove noćne vožnje. Ali, stigao sam ovde upravo, rano je jutro. I eto je meni moje nagrade, bit ću ovde nekoliko dana. Pa ćemo da vidimo čega sve ovde ima i šta sve valja obići. A pogled za dobrodošlicu je više nego fenomenalan. Valja imati na umu da je Kapadokija i mesto od izuzetnog istorijskog značaja za razvoj hrišćanstva. Na domak gradića Goreme nalazi se jedna crkva uklesana u ove krečnjačke stene. Zove je Crna crkva i nalazi se na domak muzeja na Otvorenu, na svega nekoliko minuta hoda od Gorema. Ali ona nije jedina u okolini. U Kapadokiji ih ima mnogo. Bežeći od progona Rimljana, stari hrišćani su utočište nalazili upravo na ovom prostoru i ostavili jako puno ovakvih malih crkvica, kapelica, u kojima se i danas mogu videti ostaci freskopisa. Za mene je ovo bio jedan jako lep prizor i, nažalost, ove crkve se više ne upotrebljavaju za bogosluženja. Jedina preostala funkcija danas im je da budu turistička atrakcija, ali sa nadom i verom da će se to jednog dana promeniti i da će se u njima jednog dana opet odvijati služba, ostaje mi samo da zamišljam kako li su izgledale ove crkve i atmosfera u njima u prvim vekovima hrišćanstva, kada je hrišćanstvo bilo zabranjeno, a širilo se na ovim prostorima. Evo, prijatelji, jedan lep prizor. Goreme u Kapadokiji. Noću. Prelep pogled. Prelepo za oči i dušu. Dragi prijatelji, evo mene u Kapadoki. Pogledajte samo ovaj pogled. Znači, što više šetam ovim krajevima, to sam više oduševljen. Bilo sve lepše i lepše. Evo, prosudite i sami, melem za oči i za dušu. Ja sam se inače uputio u jednu onako podužu šetnju od jedno 5 km u jednom pravcu. Odavde, pa sve do onog zamka tamo. E pa, prijatelji, evo mene. Stigao sam u podnožje, evo me u Čisaru. Samo se treba popeti sada na vrh ovog zamka, ovog brda. Ali siguran sam da će pogled odavde biti strava i da će vrediti žrtvu. Inače, evo, uopšte nije bilo teško, otpešačio sam nekih možda 4 km od Gorema do Čisara. Jako lepa šetnja. Jedino što me vreme ne služi i dalje je tmurno, mada se popravlja. Mislim da će ostatak mog puta kroz Tursku proći u sunčanim danima, u malo lepšem vremenu. Sutra, koliko vidim, trebalo bi da se vreme popravi, ali šta je tu je, ne vredi gubiti dan. I evo, znači, posle jedne lepe šetnice krećem na gore kao ovom zamku. Evo, dakle, mene ovde ispred ovog zamka uspeo sam da dođem do ovde. E, lepo je ovde, naravno, restorančići,
prodavnice suvenira. Eto, sve što sad treba jeste da se usprem do gore. Samo što ne mogu, a da ne snimim ove fantastične grickalice od suvog voća. Njih milijardu. Ali, potom, po silasku, sa vrh. Na vozu se kupio karte, 50 lira je karta. I ovde me dočekala jedna lepa galerica. Odmah do galerije može nešto i da se gricne. Ove bakice ovde prave ove lepe palačinke. Ovde na licu mesta. Još vrlo malo. Još vrlo malo. Epa, prijatelji, evo mene na vrhu ovog zamka. Evo, možete vidjeti panoramski pogled u celoj Kapadokiji. Tako da se ova žrtva penjenja uveliko isplatila. Evo dakle, 360 stepeni u celoj Kapadokiji. I nije mi mnogo vremena trebalo da dođem do ovde. Možda nekih 2 sata. Tako da, uopšte nije loše. Drago mi je da sam se odlučio na ovaj poduhvat. Evo, evo ga dole gorene. Znači, odatle sam od prilike pošao. I posle 2 sata laganog pešačenja, evo, stigoh na vrh ovog zamka. Prelep početak dana. Dakle, jedna od destinacija koju iz Goremea možete veoma lako sami da obiđete. Pošto kad dođete u Goreme, tu imate, kako beše, zelenu, crvenu i plavu turu. I one su negde, ne znam, 30-40 evra. Vode vas do raznih mesta. Ovo mesto je naravno jedna od destinacija u, ne znam, mislim, plavoj turi, ne mogu da se setim, ali kako god. Postoje neka mestašca koje možete obići i sami. Ja ću sutra da uplatim jednu turu za neka mesta koje su daleko. Ali, evo. Zaista jedan fantastičan polaz. I šta drugo reći? Putovanja su ta koja leče dušu. Eto. Isplatilo se. Dakle, pentranje, isplatio se trud. Toliko za danas, a sutra nastavljamo dalje kroz Kapadokiju. Jedino mi je žao što je vreme očajno. Ali šta ćete, to je sve deo putovanja. Veliki pozdrav. Vidimo se sa sledećih mesta.